Oseti pljusak dobrih nota, ma šta ti više treba od života. Radio Kiss FM. Da prođe ta nova godina i da smo zdravi, da budemo samo zdravi, što da vam kažem, neka prođe ta stara godina. Ne pamtim je onako, kao i sav svet oko mene, moje komšije i svi moji, isto nam se piše i nama koji smo malo na estradi poznati, svima nam je isto, vidite. Da, niko realan kao Nada Topčagić. Evo gde je Nada Topčagić za doček nove godine? Ja sam u Beogradu, ja sam kući sa porodicom, sa komšijama i sve, vidim da mnoge kolege, iskreno da vam kažem, ja nikad nisam nešto jurila novu godinu, niti su jurle nove godine mene. Ja sam možda u mojoj karijeri izbrala sam juče svega 10 novih godina pevala, evo to vam kažem. Nikad nešto ja nisam jurila to, ne znam, pogotovo sad. Ali sad do pevanja nekog, mislim, jednostavno, šta da vam pričam, šta da vam kažem. Sve vam je rečeno, ima to ljudi koji su po trgovima, to su ljudi povlašćeni blago njima. Mislim, mnoga je strada, svi su kućama, svi su... Ja da sam bila na mestu nekoga, ja bih rekla svi neka idu da pevaju na trgove, pa deli kome. Da svi uzmu od tog velikog kolača, jer ima mnogo muzičara koji su gladni, pevača koji nemaju šta od čega da žive. Ne može niko otići uzeti 50.000 jednom čoveku, da 60, 100.000, a sva je strada je gladna. Možda je Nadi Topčagić zasmetalo to što su gradski oci možda izdvojili novac za Miru Škorić, Harisa Džinovića, Eminu Jahović i Vlada Georgijeva. Da li je to nefer, Nado? Stojim iza toga, po meni je to loše. Ne možete jednom čoveku tolike dati pare jednim ljudima, a da pite se za druge ljude. Isto su socijalni slučajevi kao svi ljudi. Jer ljudi gledaju nas na televiziji, mislim uzimamo pare. Ja više stvarno, dobro je rekla juče Tržanka, rekla, kaže, ljudi, vi svi mislite da sam ja uzela neke pare što na televiziji, ne nemamo ništa od toga. Samo nas košta, to mene košta, sve moje kolege to košta, mi smo na televizijama, sad ima probleme, znači kad dođe mi majca da nešto popravi, Nada Topčagić, mislim, iskreno vam kažem, ja sam bila uvijek iskrena i to je to. I uvek smo cenili iskrenost kod Nade Topčagić, tako da majstori, zanemarite tu činjenicu što je Nada Topčagić poznata, ipak ne morate baš da odrapite poznate ličnosti za svoje usluge, a evo koje su želje Nade Topčagić za 2015. godinu? Ne znam da li ste gledali sve Čamiće show, znači Ognjen je cijelo večer nosio na grudima moju majicu sa mojim likom. Yes. Ja sam se, mislim, oduševila, eto to vam kažem, zato što sam ja iskren čovek, ja nikad nisam ništa, znači ja kad gledam neke moje kolege, pa mi kao da smo na vasioni ljudi, pa ja kad gledam te crvene tepije, ja se šokiram. Pa izađi malo vam u svet da pogledaš kako ljudi žive i kad vidim razne te crvene tepije i folirante, smuči mi se, ja sam 42 godine na estradi, sve sam vam rekla, eto to je, ljubi vas i voli Nada Topčagić, uvek bila iskrena i to je to. Želim vam srećnu novu godinu, da nam bude srećnija, da imamo od čega račune ljudi da platimo, da imamo platiti samo račune i da smo samo zdravi, samo ako smo zdravi onda ćemo nekako ćemo se snaći za te račune da platimo koji su veliki porezi i sve. Eto, to je moje gledište. Bravo za Nadu Topčagić, jedan veliki aplauz za nju. Nju slušamo u pesmi Jutro je za 4 sekunde. Oseti pljusak dobrih nota, ma šta ti više treba od života. Radio Kiss